Pravo da vam kažem, ne plašim se nešto virusa, svakako stavit ću masku kad budem ušao u Delta Panther, to preporuka koliko sam čuo kriznog štaba, tako da ispoštovat ću sve epidemiološke mere. Ja lično ne. Ne plašim se, ja sam došla s bakom. Pa iskreno ne obraćam pažnju više na to, stvarno dosadili su svima sa tim vestima korona i to. I da je bilo krajnje vreme, pošto u svim većim gradovima Delta City postoji, tako da mislim da će ovo biti jedno lepo mesto za zabavu svim Nišlijama. Pretpostavljam da su mnogi ljudi dobili posao, meni lično ništa ne znači. Dobra stvar je što je sve na jednom mestu, tako da sve što vam treba može da se nabavi ovde, tako da mislim da je to jedna prednost.